Milanka Petrov se rano udala. Iz rodnog Busenja preselila se u obližnje veće selo Jaša Tomić. Kako kaže, u kući njenog supruga uvijek je bilo krava, tako da se ova porodica decenijama bavi poljoprivredom. Danas je sav posao preuzeo sin Branislav, koji se već 25 godina bavi ratarstvom i stočarstvom. Na početku su imali 10 krava, a kako se broj krava povećavao, tako su se povećavali i hektari zemlje. Krenuli smo sa nekih 10 krava koje sam nasledio od roditelja i iz godine u godinu broj se povećavao. Time se povećavalo i hektari zemlje, tako da trenutno sada na farmi imamo 300 grla stoke, 100 muznih krava, 100 bikova i 100 junica za dalju reprodukciju. Od ratarskih kultura sejemo pšenicu, ječam, kukuruz, suncokret i lucerku, koja nam je potrebna za ishranu stoke. Ova godina je, za razliku od prethodne dve, zadovoljavajuće što se tiče prinosa. Imamo problem zato što nas je zahvatila oluja, to jest grad, koji nam je prepolovio prinos suncokreta, smanjuje prinos kukuruza, ne u toliko velikoj meri kao suncokret. I mogu da kažem da smo zadovoljni sa prinosom pšenice i kukuruza. Ali nismo zadovoljni sa cenom koja je taka kako je. Nadamo se da će se to promeniti. Farma krava Petrov poznata je u selu Jaša Tomić. U detinjstvu Branislav je zajedno sa sestrom nosio sveže mleko po komšiluku, dok danas mleko prodaju isključivo mlekarama. Mi smo krenuli sa Holštajn rasom, ali pre 3 godine smo krenuli u pretapanje rase u simentalca. Tako da u zadnjih 3 godine osemenjavamo krave sa simentalskim bikovima i nadamo se da će to za 4-5 godina biti sve pretopljeno u simentalsku rasu. Simentalska rasa svakako nije tolike količina mleka kao u Holštajn rasi, ali krave su, čini mi se, dugovečnije, zdravije i imamo kvalitetno muško tele, jer mi tovimo bikove i jednostavno simentalac bik je mnogo bolji od Holštajna. Mleko predajemo Mlekoprodukt Zrenjaninu već 25 godina. Znači, i nismo menjali mlekaru. Cena trenutno može bolje. Nadamo se da će cena da se promeni, jer veliki su troškovi, velika su ulaganja i nadamo se bolje. Da bi se bavio poljoprivredom, moraš to i da voliš, jer ako ne voliš, ne vredi, kaže naš sagovornik. Ja sam nasledio nešto, polaznu osnovu od svojih roditelja. Meni je bilo preostalo samo da radim i da to dopunjujem i usavršavam. Ali čini mi se da sad trenutno da se neko krene da se bavi ovim poslom je jako teško i sigurno nije isplativo. Tako da ne bih preporučio mladim ljudima da se bavi ovim poslom ako nemaju neku polaznu osnovu. U ovoj našoj ulici svaka druga kuća je pre 20 godina imala po 2-3, možda čak i 5 krava. Krave su išle na ispašu, nekih 2-3 km van sela. I sada mogu da kažem da nema ni jedne krave u ulici osim nas. A nema ni ljudi. Što je samo jedan parametar i dokaz da je stočarstvo u velikom problemu. Sve je više poljoprivrednika koji ne beže od novih tehnologija u poljoprivredi. Branislav kaže da bez njih nema ni napretka u poljoprivredi. To je pokazatelj da smo ušli u priču i investiciju
za kupovinu ovog robota koji muze danas ovde na farmi nekih 65 krava. Mislim da je to jako dobra stvar, zato što nama u velikoj meri olakšava posao, dobijamo bolju reprodukciju i dobijamo veću količinu mleka, zato što robot ima parametre koje pokazuje nam zdravstveno stanje, količinu mleka koje je krava dala, količinu hrane koje je krava pojela i dosta toga, i mislim da je to jedna jako dobra, ali skupa, ali i dobra investicija. Koliko god da je pomoć države uvek dobrodošla, Branislav kaže da ona još uvek nije dovoljna. Mi trenutno bez kredita ne možemo da jednostavno živimo, jer jednostavno i kupovina ovog robota je na kredit. Kupovina svega nečega je na kredit, a onda mi čekamo povrat od države za subvencije, za, kažem, te neke investicije veće. Ali cela priča je u tome da mi moramo da to sve isplatimo unapred i da čekamo. Druga vrlo bitna stvar ove godine je problem sa ovim cenama, zato što smo se mi prošle godine kupovali, primjer, jedno veštačko đubrivo za nekih 15.000 i zadužili smo se ove godine. Ove godine cena pšenice bila 20 dinara. I jednostavno mi smo u velikom problemu, zato što smo uzeli repromaterijal i sada trebamo da ga skupo platimo u paritetu. I jednostavno, bukvalno nama ne ostaje ništa. I mi smo prinuđeni da sada ili da ne bacimo veštačko đubrivo, što je, imam primer mojih prijatelja, drugara, koji su se odlučili da ne bace ove godine veštačko đubrivo, ili da se zadužimo ponovo. Znači, tu su banke koje nam daju, svakako daju kredite, ali jednostavno mi se zadužujemo i ne znamo, jednostavno kockamo se, ne znamo šta će biti sledeće godine. Ali svesno znamo da ulazimo u sledeću godinu sa velikim problemom. Jednostavno ne znam šta će se desiti, ali ovo stvarno sa ovim cenama ni ratari, ni stočari ne mogu dugo da žive sa ovakim cenama. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati. Sa novog portala Vreba, savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.